Evo, gospodine Popoviću, da čujemo i vaša zapažanja i čime ste vi nezadovoljni. A moje lično nezadovoljstvo je, mislim, i kolektivno nezadovoljstvo. Velika većina učesnika u komasaciji je oštećena, kao što reče Sreten malo pre, nepravilnim oblicima. Od prvogonih njiva se prave trouglovi i trapezoidi. A mnogi su prebačeni iz onih nekvalitetnih atara zato što su imali podršku da li na političkom planu, da li neko lično poznanstvo, da li neko prijateljstvo. Sve je to sumnjivo da neki mogu i pet parcela da ugrupne, da stvore jednu, a nekima se prigovara tvoje su i onako velike, dosta ti je i ovo što imaš. Nismo svi jednaki, neki su jednaki u komasaciji. Dovoljan je pogled, jedan pogled na kartu, nama koji smo odavde, da vidimo ko je bio srećne ruke na lutriji, na tomboli, ko je bio kolateralna šteta. U razgovorima sa komisijom, koja je glavni krivac, projektant kao izvođač ratova, samo sledi nalog komisije, u razgovorima sa komisijom mi dobijamo obećanja, sve će biti po zakonu. Predsjednica komisije nam non stop priča kako se ona ne razume u zemlju, ali se razume u zakon. Ovim kartama i prethodnom onom od marta meseca, koja je izazvala isto ogromno nezadovoljstvo, bilo je 147 žalbi i pritužbi, samo dokazuje da ne zna ni taj osnovni zadatak da deli pravdu. Samo učešće lokalne komisije svelo se na farsu. Lokalna komisija nije pitana ništa, odlučivalo se po principu ko je bliži komisiji, ko je bliži projektantu i to je ono što stvara nezadovoljstvo. Sad mi znamo da svaka naša parcela nije ista na jednom i na drugom kraju. Veštak za procenu zemljišta odredio je da je sav atar prve klase. Njegove pedološke metode izbušio je nekih 30-ak rupa i utvrdio da je i Rakovica i Karađule Berilovsko isto jednako kao onaj najbolji deo u selištu. Što nijedna komisija ne može da dokaže nikakvim naučnim metodama. Sve je proizvoljno. Da li su, recimo, tokom rada oni uvažavali vaše primedbe, vaše sugestije? Ne. Na primedbe se reagovalo osvetoljubivo. Naprimer, slučajno znam da je Bakmaz poreklom iz Hercegovine, doseljenik od kolonista u Gajdobri pored Novog Sada. Gajdobra ima najbolje zemljište i u bivšoj SFRJ. I on, pošto je iz Gajdobre, njegovo veličanstvo povređeno mu je sujeta od nekih naših primedbi i on je tako uvređen i tako osvetoljubiv, sleduje kazna, napravit ćemo ti ovo, uzet ćemo ti ovo, sve je po naučnim metodama, odnosno Bakmaz metodama urađeno u saradnji sa lokalnom komisijom. Lokalna komisija samo aminuje. Veliki deo osvetoljubivosti igra na sve naše dobronamerne primedbe, sleduje kazna. Jednostavno nemamo ni pravo glasa, ni uvažavanja, kao da smo mi trenutni, mi jesmo trenutni, prolazni smo vlasnici na ovoj zemlji, ali vlasnička prava, tamo gde smo se zaputili u Evropsku uniju, su mnogo, mnogo veća, tamo su svetinja. I mi ne odustajemo tek tako, ići ćemo i na žalbe Ministarstvu poljoprivrede, ići ćemo i na sud, na kraju ni Strasbourg nije daleko.